A bluz u soliterima nije česta pojava. Reditelj naše emisije, Dragomir Zupan, snimio jedan lep spot. Vidjet ćemo kako grupa Telepatija u beogradskim soliterima svira bluz i to je prilog za našu rubriku Radost muziciranja. Telepatija, to izgleda ovako kada se napravi spot, a to je uradio naš kolega Dragomir Zupan, s kojednog dana uz ING kameru, pošao na teren i rekao idem ja da zabeležim kako oni to rade. Ja strašno volim blues, malo ima ansambala koji sviraju blues. Miško, otkud vi to opredeljenje i to usmerenje? Da vam kažem, blues nam je nekako od ranih 70-ih godina bio najbliži i po shvatanju i opredeljenju. Mi smo počeli sa bluesom, a sticajem okolnosti smo prešli na drugu vrstu muzike, jer takva su bila vremena. Narodna muzika je tada više donosila, da kažem, sredstava nego sam blues. Međutim, mi se vraćamo izvornim korenima, onome zapravo što mi najviše volimo i što najbolje radimo. I evo sad skupili smo se posle dužeg vremena da nešto napravimo u tom maniru. Ljiljana, gde vi to vežbate? Jel vi stvarno to radite u soliterima? Vežbamo u našem soliteru, u našem stanu, u našoj garaži. Osjećamo se prijatno. A to nije malo bučno, šta rade ostali stanari? Vrlo rado slušaju. Nije valjda. Niko ne udara u zid. Podržavaju nas. A pravite koncert u soliteru tamo negde u društvenim prostorijama, kako su mesna zajednica? Pa ponekad napravimo, a mogu da kažem i za vreme rata u ovim teškim vremenima smo pravili ovako neka okupljanja koje su nam podigla
moral. Svaka čast, samo da znate, i Silvana voli bluz. I te kako. A evo zašto smo ovu rubriku nazvali Radost muziciranja? Zato što smo saznali da Ljiljana Bevanda ima zavidnu karijeru, pevačku karijeru za sobom i da je 70. godina, početkom 70. i nastupala na nekim međunarodnim festivalima. Ljiljana, podsjetite nas. Reći ću vam kratko. Ja sam 70. godina pevala u grupi Mikana Obradovića i 73. godine je Mikan Obradović poslao svoju kompoziciju u Tokio, gde su pravo učešće imali svi kompozitori sveta. Mi smo dobili tu mogućnost da odemo, ušli smo čak i u finale. To je jedna prelepa uspomena i jedan, da kažem, uspeh za nas. A po profesiji ste učiteljica? Ja sam učiteljica i ja živim za to da moji đaci i četvrtaci sa kojima sam se danas rastala, sutra pogledaju Miško, a šta vi radite kad ne pravite bluz? Pa pravim uvijek samo bluz. Samo bluz. To mi je osnova života. A momci koji su ovde, harmonska i ritmička podrška, šta momci, su oni? Momci, to su poznati likovi, da ih predstavimo. Naravno. Poznati likovi, ne samo bluza. Petar Milodinović, Pera, Joe, usna harmonika. Stevan Milutinović, bubnjar. Petar Pavišić, bas gitara. Ane Kosar, klavijature. Jajno. Znači, pronašli smo se telepatski po onome što volimo i što najbolje radimo. I koliko ta telepatija kod vas već funkcioniše? Pa, skoro jedno dve godine. Po... Dve godine, dobro. A nadamo se i narednih 20, mislim. Jeste nešto snimili do sada u modi je pitati ima li neki materijal da ostaje nešto za vama? Biće u najskorije vreme, a vi ćete prvi biti obavešteni. Dobro, ajde, čim bude neki novi materijal, okrenite telefon naše redakcije i dolazite u našu emisiju. Tako si. Hvala vam. Evo, dva urednika su sada, sa prema tome nema treći ko da presuđe. Šta ćemo da slušamo? Pa evo, treba reći da je autor ovih kompozicija koje smo čuli u spotu i koje ćemo sad čuti, Miško Bevanda, autor i aranžer. Znači, to je deo bavljanja bluzom, nije samo interpretacija. A glavni tekstopisac je Stevan Milutinović, glavni, pored još neki. I kako se zove ova pesma koju ćemo sad... Ova pesma se zove Ako me ikad napustiš, Mila ili Mili, zavisno ko peva, pošto Ljilja peva, onda Mili. To je, tekst je napisao naš kum, nažalost pokojni Branislav Lajkov, veliki umetnik iz Banatskog Karađorđeva, a ja sam napravio kompoziciju. A na usnoj harmonici, ako sam dobro zapamtio, Perađo. Perađo. To mi se dopada, taj nadimak. Izvolite, da vas čujemo. Izvolite. Ko zna kud, meni
istinski dobar bluz, muzika u soliterima, kao što ste čuli, a dominirao je Pera Joe na usnoj harmonici. Kako ta usna harmonika pasuje dobro u taj bluz? Prosto ne mogu da zamislim, a dobra hillbilly muzika, dakle, Divlji zapad, prođe bez toga i ovakav jedan bluz u ovim klasičnim harmonijama, ali je dobro zvučao i svaka čast kolegama iz... Kako smo rekli, telepatije. U 45. emisiji slušali smo male sastave džez odseka muzičke škole Stanković, slušali smo blues sastav Telepatija i čućemo ih na samom kraju emisije. Za kraj su ostali jedan blues instrumental pod nazivom Green Onion, zeleni luk. Drago nam je što ste bili sa nama. Gledajte nas svake subote i srede u repriznom terminu. Trajećemo do kraja juna i početka jula. Onda imamo malu letnju pauzu i družit ćemo se ponovo od septembra meseca. Doviđenja. Prijetno.